Nedavno, gospodine Ćiriću, prilikom usvajanja budžeta Republike Srbije, definisana je i visina neoporezovanog dela, a reč je, dakle, onom iznosu koji je bio uslov da se koriguje minimalna cena rada koja će se primjenjivati kao i ovaj neoporezovani deo od 1. januara ove godine. Sada je to 15.000, pa evo da prokomentarišemo šta to znači i za poslodavce, ali i za radnike. Kao što ste i rekli, izmenama i dopunama zakona o porezu na dohodak građana, neoporezivi iznos je od 11.790 povećan na 15.000 ili za 27,2%. S obzirom da smo mi davne 2001. prešli na bruto sistem, logično je da ovo povećanje neoporezivog dela treba da donese povećanje neto zarade zaposleno. Međutim, u opciji su još dve varijante. Znači, jedna je da ostane ista neto zarada zaposlenog, a da se bruto zarada smanji i da time uštedi poslodavac. I druga mogućnost, odnosno treća, da se ovo povećanje neoporezivog dela podeli srazmerno i u korist radnika i u korist poslodavaca. Međutim, moram da vas pitam, šta kaže zakon, s obzirom da smo prešli na bruto sistem? Zakon je tu jasan. Svako povećanje poreza i doprinosa, odnosno neoporezivog dela, ide na teret zaposlenog. I obrnuto, ako se smanjuju porezi i doprinosi, neto zarada zaposlenog treba da se poveća. Ako se to prevede na minimalnu zaradu, znači poslodavac od januara meseca, od kad se primenjuje neoporezivi iznos 15.000 dinara, imao bi uštedu u proseku 540 dinara po zaposlenom. Ista je situacija ako se uzme i prosečna zarada na nivou Srbije i prosečna zarada na nivou grada Pirota. Ušteda je negde oko 540 dinara po zaposlenom. Za toliko bi zapravo trebalo da bude uvećana i minimalna zarada i trebalo bi da bude uvećana i neto zarada zaposlenog ukoliko poslodavac dosledno poštuje bruto zaradu.